Iz dana u dan se podiže kvalitet komunalnih usluga u Beogradu i to je najveća potvrda da smo uspeli da promenimo i naš grad i našu svest, kaže Siniša Mali. Razgovarajući sa zaposlenima u javno-komunalnom preduzeću Ada Ciganlija, čuo sam mnogo predloga što pokazuje da oni razmišljaju o budućnosti našeg grada. U narednom periodu bit će još bolje ne samo za zaposlene, već i u celom komunalnom sistemu u Beogradu, poručuje Mali i ističe da je ponosan što je njihova želja da grad bude uređen. Želim da zahvalim i rukovodstvu koje je uspelo da konsoliduje našu Adu Ciganliju, ali takođe želim da je zahvalim na tome što šestu godinu za redom imaju taj blue flag, odnosno plavu zastavu koja je vezana za našu obalu i našu plažu koja je čista, da imaju stalno neke nove inicijative, neke nove događaje, teretanu otvorenu koju su rekonstruisali nove terene, a mi ćemo naredne dve ili tri godine, to sam dogovorio sa zaposlenima, rekonstruisati i zameniti asfalt na svim sportskim terenima ovde na Adi. Dakle, svi sportski tereni uz desetak projekata koje imate i koje su mi rekli danas, koji će već u poslovanju za narednu godinu krenuti da sprovode, a koji su samo vezani za rekreaciju i samo vezani za sportske aktivnosti ovde. Iz preduzeća Ada Ciganlija poručuju da će poboljšati kvalitet usluga koje svakodnevno pružaju sugrađanima, ali i da će povećati broj sportskih sadržaja. I s te strane mogu da im zahvalim. Ceo komunalni sistem grada Beograda se bori kao jedan. Svi želimo da građenje Beograda bude bolje, da Beograd bude lepši, bude bolji. I mislim da mi je ovo deveto preduzeće koje sam obišao. Sutra idemo dalje, da svako komunalno preduzeće, svaki zaposleni ima priliku samo da razgovara i da vidimo ako smo gde pogrešili, šta da ispravimo, a šta smo dobro uradili, da radimo još bolje. Još jedna zahvalnost rukovodstvu Ade Ciganlije, a da se menja iz godine u godinu, lepše je, bolje je, lepše su ove igrališta, lepša je atmosfera za građane, ali to mora još bolje. Još više aktivnosti, još više dešavanja, još lepši tereni, još više sportova koje treba uključiti. Mislim da smo sad i za kriket napravili jedan mali sportski teren, što je lepo. Dakle, da mladi Beograda, čime god da se bave, da li je mali ili veliki sport, imaju svoju priliku da te neke svoje snove i neko vreme provedu ovde na Adi Ciganliji. Ceo komunalni sistem bori se kao jedan i svi želimo da Beograd bude lepši i bolji za građane, kaže Mali. Nastavit ću da razgovaram sa zaposlenima svih javnih preduzeća u glavnom gradu o problemima, ali i budućim planovima za razvoj prestonice, ističe gradonačelnik.